Molim. Loš vam sistem nešto. Poremetili ste nam malo sistem, ali izvolite. Ne, ja već nekoliko dana pričam da vam ne valja sistem i evo, i ovako se pokazalo da ne valja. Dakle, koliko god ste pokušali da predlog ovih zakona, a pogotovo ovog zakona vezanog za transplantaciju, odvojite od očiju javnosti, on je i te kako prisutan u javnosti i prisutna je briga građana Srbije, mnogo se o tome priča, koliko god se vama čini da to nije tako. Zapravo znate, nego pokušavate drugačije da komentarišete. Mnogo se ljudi se zaista plaše, ljudi nemaju generalno ništa protiv doniranja organa, ali ne na ovaj način. Ovde je neko govorio, ne znam, i o davanju krvi i dobrovoljnom davanju krvi. Dakle, da, niko, ne hvatate lasom narod po gradu da idu da daju krv, nego ljudi dođu i kažu hoću da dam krv. Srpska radikalna stranka je, recimo, godinama unazad organizuje 3 puta godišnje dobrovoljno davanje krvi. Pre svega u Beogradu i u Novom Sadu, a i u ostalim sedištima opštinskih odbora. I recimo, ono što je bilo interesantno, jedno vreme se je jedna televizija redovno obaveštavala i pozivala ljude da dođu na to i to mesto zato što treba da se da što je moguće više krvi i mi zvali, zamolili da obaveste da će u Novom Sadu je tada bilo da će radikali da su organizovali davanje krvi i nisu hteli to da objave. Dakle, toliko o tome koliko vi sve nekako stranački gledate, a pričate ovde da je to nešto sasvim suprotno od toga. Ovde ste govorili, poslanici vlasti su govorili, samo sam čekala kad će početi malo o zdravstvu u Srbiji. Ono što smo čuli je stanje u zemlji dembeliji. Ljudi moji, budite realni. Budite realni, ima negde nekih pomaka u redu. Dobro je što se zapošljavaju mladi lekari u redu. Dobro je što se najavljuje neko povećanje plata, odnosno da se vrati na ono što je smanjeno medicinskom osoblju i tako dalje. Dakle, ali budite realni u onome što jeste tema i u onome što hoćete da pohvalite. Znate, pričate nešto što vam niko živi ne veruje. Ovde slušamo danas koliko su da su poslanici nekog prošlog saziva naprednjački svi donori, da su svi potpisali donorske kartice i nekako imam utisak kao da ovom zakonu govore ono pade mi kamen sa srca, morao sam da potpišem karticu, sad se to više ne važi, a sad mogu da odem jer nigde neće biti javno objavljeno i da kažem ne, ja ne dam svoje organe. Dakle, morate samo da budete realni. Ako hoćete da vam ovaj zakon stvarno, da ovakav zakon ima efekta, onda lepo kažite da organe u slučaju moždane smrti donira onaj ko želi. Ne možete vi raspolagati životom i smrti. Koliko god se vi neki tako ponašate, ne ide, vidjet ćete. Pa i neke mnogo savremenije države od Srbije su probale sa ovim zakonom, ovakvim zakonom, pa su ga u međuvremenu menjali. Čuli smo koliko je stotina hiljada milijardi, malte neko onih Bačevićevih kod Kineza, utrošeno u zdravstvo u Srbiji. Sve to lepo, ali mi još nismo dobili odgovor pre svega od ministra Lončara, pa onda i od ovih koji se hvale, znaju, vidim sve podatke. Nismo dobili odgovor na pitanje gde, na koji način, kod koga nestaje milijarda evra godišnje iz zdravstva po izjavi predsednika države. Hvala. Hvala koleginice Radeta. Vladimir Orlić, izvolite. Po pravu na repliku, gospodine predsedavajući. Srpska napredna stranka. Izvolite, replika. 8. maj 2015. godine, Tanjug objavio 13:15 časova. Donorski poziv poslanicima i odbornicima. Dakle, kada poslanici Srpske napredne stranke govore da su potpisali u zajedničkoj akciji
donorske kartice, mi na ovo mislimo. I dakle, nije reč ni o kakvoj manipulaciji, izmišljanju, bajkama, kako je to već sad sročeno. Dakle, to se zaista dogodilo. Igrom slučaja, dovoljno me sećanje služi, bio sam tada u toj prostoriji u kojoj su naši poslanici potpisivali donorske kartice, mogu ako treba i lično da tvrdim da se to zaista dogodilo, nema nikakve potrebe da se oko toga brinete. Mi smo naravno ozbiljni ljudi i za svojih reči stojimo i kada nešto ovde kažemo, to ne samo da je apsolutno tačno, to je i apsolutno proverljivo. Šta je realno u Srbiji danas? Proverite svi vi koji eventualno sumnjate da li je realno i da li je tačno. Da kada kažemo da se danas, zahvaljujući onim rešenjima koje je Srpska napredna stranka usvojila, leče retke bolesti koje ranije nisu mogle da se leče, da li je to tačno ili nije. Proverite da li su opredeljena sredstva za tu svrhu iz godine u godinu, već evo četvrtu godinu, sve veće i veće. I koliko sada iznose? Da li se računaju ukupno u milijardama dinara kao što mi tvrdimo? Sve to može da se proveri i lako je tvrditi da je upravo tako. Proverite da li su milijarde dinara ponovo uložene od strane Srpske napredne stranke i vlada u kojima je stožer Srpska napredna stranka za opremanje medicinskih ustanova širom Srbije, za nabavku nove opreme, za njihovo uređivanje. Proverite, a to možete i svojim očima da pogledate ako odete recimo do Niša, da li je otvoren klinički centar, da li je opremljen, na koliko se kvadratnih metara prostire, a prisjetite se ko je to uradio. To su sve jednostavno proverljive stvari. I mi kada o tim stvarima pričamo, mi smo naravno apsolutno ozbiljni. Ono što nije ozbiljno, i time ću završiti, gospodine predsedavajući, nije ozbiljno doći ovde, učestvovati u raspravi sa nama, biti potučen do nogu, a onda se praviti kao da se ništa nije dogodilo i na nekim Twitterima i na sličnim mestima, pokušavati da predstavite da si bio ubedljiv. Hvala. Hvala kolega Orliću. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar, pa onda pravo na repliku Vjerica Radeta. Izvolite. Ja samo želim narodne poslanike i sve građane Srbije da obavestim da noćas dok smo mi spavali, urađena je uspešna transplantacija srca, to je 7. transplantacija srca od početka godine. Kod nas do sada za ovaj period od pola godine nikad nije urađeno više transplantacija srca. Zahvaljujem svima koji su učestvovali u ovom. Hvala ministre. Pravo na repliku Vjerica Radeta, izvolite. A nekoliko stvari. Prvo, nisam rekla da sumnjam da su naprednjaci, poslanici prošlog saziva potpisali donorske kartice, već sam rekla da su ispunili nalog. Razlika je drastična. Dalje, ko je potučen do nogu, pričat ćemo kada budete ovde raspravljali, kada budemo raspravljali o izmenama i dopunama ovog zakona, bit će brzo, verujte. Treće, da, očekivala sam onaj ključni odgovor gde volšebno nestaje milion evra godišnje iz budžeta u okviru budžeta zdravstva. E, taj odgovor kad budemo dobili, onda možemo nešto ozbiljnije da razgovaramo. I čuli smo ovde nešto najstrašnije što je moglo da se čuje. Kaže gospodin Orlić, milijarde uloženo od strane SNS-a. Ljudi moji, pa ne ulaže Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka jeste osvojila određen broj glasova, procenat, jeste to najviše, jeste vrši vlast. Nije sporno da vi vršite vlast sa velikim procentom koji ste dobili na izborima, ali to nisu vaše pare, ljudi. Vi ste formirali neku vladu, skupštinska većina je izglasala. Ta vlada ima odgovornost, a te pare koje su uložene, ovolike, manje ili veće, to su pare svih građana Srbije, a nisu to pare Srpske napredne stranke. I naravno, vi ćete sad verovatno da kažete da ste vi osvojili ne znam koliko glasova na izborima. Jeste, ali kad je u pitanju ovaj zakon, nemojte se ponašati kao vi ste došli na vrata čoveku, samo da završim rečenicu, i rekli evo vama paket hrane, vi nama glas i čim dobijemo vlast, mi vama uzmemo bubreg. Hvala. Hvala koleginice Radeta. Doktor Vladimir Orlić, izvolite, pravo na repliku. Nemojte samo da se ljutite mnogo. Znači, što se tiče ovih priča, da, ovih priča, mi vama damo, mi vama uzmemo, ja na taj nivo neću da idem. Nisam do sada, pa neću ni danas. A što se tiče onoga ispunili nalog, kako mi sad nekoga da ubeđujemo da neke stvari prosto radimo punog srca?
niti ima smisla, niti nam pada na pamet da to objašnjavamo. Ali da znate, pogledajte malo upravo ovu agencijsku vest koju je objavio Tanjug, rekao sam vam kog datumu, koliko sati. Pogledajte lica, vidjet ćete lica poslanika Srpske napredne stranke, ponosnih ljudi, ljudi kojima je očigledno srce puno zbog čina koji su tog dana uradili. Pa će vam biti što šta jasnije ako vam do sada nije jasno. Gde nestaje, kako ste rekli, milion evra? Pogledajte vest od pre dva dana. Najbolje i najskuplje lekove koje nismo mogli da priuštimo za lečenje naše dece, mi danas možemo da priuštimo. Niko ne kaže da je to novac Srpske napredne stranke, ali niko ne može da kaže da to nije novac koji danas Srbija ima, koji danas država ima, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci, zahvaljujući Aleksandru Vučiću i politici koja je obezbedila da tog novca danas ima. I za one sanitete, i za linearne akceleratore, i za klinički centar u Nišu, i za svako lečenje koje nismo imali, a imamo danas. Sve je to posljedica te politike koja ima te procente podrške koje vi ne volite kad se spominju, ali su činjenice i postoje. Ko je potučen do nogu? Kažete, pričat ćemo jednog dana. Možemo da pričamo već danas. Evo, ko je sinoć imao snažnu potrebu da sam sebe dodatno hrabri i brani, pa po nekim društvenim mrežama pisao kako je nešto pobedio u raspravi. Taj je sebi odredio društvo, također potučenih do nogu, nekakvih Saša Mirkovića, Saša Jankovića, Janka i Željka Veselinovića i svih ostalih koji samo na taj način funkcionišu, koji samo u tom svetu virtualno postoje i koji zbog toga nemaju nikada priliku da ponovo nešto unište pa da konkurišu onom dobrom što je danas činjenica i realnost. Hvala. Sad smo se sigurno mnogo bolje razumeli. Hvala kolega Orliću. Pravo na repliku Vjerica Radeta, izvolite. Pa pošto ste uložili naprednjaci pare u razvoj zdravstva, i odnosno vaše pare, kako ste rekli, i pošto ste vi svi donatori, mi ovde nismo čuli za ovih nekoliko dana, odnosno donori za ovih nekoliko dana, nismo čuli ni od ministra, ni od bilo koga od vas, koliki je procenat donorskih kartica bio u Srbiji i koliki je u odnosu naravno, statistički podatak koji se meri svuda u svetu i gde smo tu u odnosu na svet. Da li to odgovara vašem stanju glasova? To je ono što hoćemo da vas pitamo, da vidimo koliko su vas ljudi u ovome podržali. Što se tiče objava na društvenim mrežama, ne znam da li mislite na moj Twitter nalog ili nečiji drugi, da. Ali evo, ako ne znate, Twitter nalog je i za javnu komunikaciju. I kad objavite nešto na Twitter nalog, evo da vas naučim, može bilo ko da to kaže da mu se sviđa, može bilo ko to da komentariše, može bilo ko to da podeli i sve, ja imam ne znam nija koliko hiljada objava na Twitteru, bit će i hvala Bogu i dalje. I da, kad god vi ovde zatvorite sednicu, odnosno kad god se dogovorite da nema direktnog prenosa, ja javnost preko Twittera obaveštavam najkraće koliko mogu šta je to aktuelno što se dešava u skupštinskoj sali. I dalje ću, naravno, hvala. Hvala koleginice Radeta. Pravo na repliku, Vladimir Orlić, izvolite. Agitprop, metode agitacije i propagande, je li tako? To smo upravo čuli, svaka čast, podržavam. Što se tiče teme naše pare, ja lepo srpski kažem, samo izgleda nema ko da čuje. Niko nije rekao pare Srpske napredne stranke, nego pare koje danas u budžetu postoje, zahvaljujući politici Srpske napredne stranke. Kako tome može da konkuriše neko kome je vrhunac političkog dometa, taj Twitter o kom priča? Kako? Da mi trošimo reči na te teme, to je potpuno suludo, nego koliko kartica? Rekao je, opet nije imao ko da čuje. Rekao je gospodin Bojanić, 2011. godine, kad se on nalazi u situaciji da je njemu bila potrebna pomoć kao građaninu, bilo je toliko malo tih kartica, da mi nismo ni bili u sistemu međunarodnih udruženja. Danas jesmo. A danas jesmo. Pa ako vam to ne govori dovoljno na temu koliko se situacija promenila, vama niko ništa da kaže ne vredi. Nego koliko je stanje naših glasova i ko je čije društvo na tom Twitter nalogu i tako dalje. Dakle, na tim Twitterima isto su društvo, zato što se na isti način ponašaju, od istih ljudi imaju podršku i iste fabrikovane, izmišljene izgovore za argumente koriste. Oni koji su imali identične sadržaje na tim Twitter nalozima sinoć. A to su redom. Vjerica Radeta,
Jelena Maćić, to je velika šminkerka, možda ste čuli za nju. Sergej Trifunović, znate po čemu je poznat, po nekim, tako je gospodin Atlagić, vi znate ko je to. Saša Janković, takođe, veliki politički radnik. Janko Veselinović, veliki politički genije. Željko Veselinović, takođe političar, preziva se isto kao onaj drugi Veselinović, ali nije u istoj stranci. A međutim, podjednako je važan kao i svi ovi prethodni koje sam pročitao. Branimir Kuzmanović, za njega ste sigurno čuli. Zoran Čičak, to je valjda neki savjetnik u Makedoniji i ovom Jankoviću. Biljana Lukić, to ne znam koja, ali podjednako je važna. I Saša Mirković. Dakle, svi zajedno, verovatno još poneko, nisam uspio sve da prebrojim, su na istom nivou političkih argumenata i političke relevantnosti. Upravo zahvaljujući tim Twitterima i takvom poimanju politike, odnosno agitprop metoda. Hvala. Sigurno još jasno. Vjerica Radeta, pravo na repliku, izvolite. Ovo je naravno zloupotreba i velika neistina, jer zaista svi ovi ljudi verovatno jesu na Twitteru, kao što je i Orlić, kao što su i još neki ljudi iz redova naprednjaka, ali ti ljudi nemaju nikakve, odnosno najbolje bi bilo da bude iskren i da pogleda komentare na moje komentare od svih tih koje je nabrojao, pa da vidi gde smo mi to slični. Ja i dalje insistiram samo na pitanju gde nestaje godišnje milijarda evra. Pustite vi Twitter, pustite vi koga znate, koga ne znate sa Twittera. Narod hoće da zna gde godišnje nestane milijarda evra od kad je Zlatibor Lončar ministar. Vrlo prosto pitanje, a pitanje je postavio predsednik države. Dakle, samo dajte da dobijemo odgovor na to pitanje, pa onda da idemo dalje. Hvala. Vladimir Orlić, pravo na repliku, izvolite. Da vidim da ste sad malo korigovali podatke, više nije milion evra, sad je milijarda, nema veze, neću ja da sitničarim. Jedna doza onog najskupljeg i najboljeg leka koji je danas dostupan našoj deci, jedna doza, košta 90.000 evra. Takvih doza je potrebno, čini mi se, godišnje, potrebno je godišnje u vrednosti od 540.000 evra, je li tako, po pacijentu. Po pacijentu, 540.000, a obezbeđeno je oko 20-ak takvih doza samo u jednom koraku sada. Računajte malo i uporedite sa onim šta Srbija nije mogla juče, a šta Srbija može danas. Možda opet bude nešto jasnije. Ja ne očekujem da se takvom dobrom rezultatu obraduje svako. Ja ne očekujem da oni koji nisu u stanju da se obraduju bilo kakvom uspehu, ako nije njihov lični, da tu radost podele. Ali ajde da budemo bar toliko pristojni da ne napadamo takav rezultat. Da budemo bar toliko pristojni da kažemo dobro je, u red, nema veze sa mnom, preskočit ću tu temu, bavit ću se nečim drugim. Šta ko radi po tim Twitterima i tako dalje, pa ne znam, evo. Meni deluje kao dovoljno velika sličnost kada neko uzme pa napravi neku montažu. Stavi sliku čoveka pa napiše nešto što taj čovek nije rekao, da bi ti sam sebe sokolio i hvalio se po društvenim mrežama. Meni je to isti nivo nedostatka bilo kakve političke moći i snagi. Kad se to radi na Twitteru, nema veze kako se ko zove. To su ljudi isti. Ljudi istih domašaja i istih manira. Naprimjer, neko ko na tom nalogu uzme i kaže narodni poslanik Srpske napredne stranke je bulaznio o ostavinskom postupku i sve je tako, kao diplomirani pravnik u raspravi juče. Naravno, sve uživajući u tim montažama koje su inače delili i Saša Janković i Kuzmanović i Čičak i svi ostali. Na potpuno isti, identičan način. Kad taj neko ne shvata da je time direktno isprozivao ne nekoga s naše strane, nego onog koji je prvi pominjao te ostavinske rasprave, a to je naravno Aleksandar Šešelj, kako ja tom nekom da pomognem? I kako ja da očekujem da će taj neko moći da razume ozbiljne stvari kao što su recimo fondovi za lečenje deca? Hvala. Hvala kolega Orliću. Vjerica Radet. Evo, zbog čega vama narod ne veruje i zašto ne veruju ljudi ovom predlogu zakona i zašto se plaše ovih vaših transplantacija. Radi se, evo, o jednom slučaju, rekla sam ime i prezime, neću reći zbog tog čoveka. Radi se o čoveku koji je na dijalizi nekoliko godina u Nišu, a nije iz Niša. Čovek je nekoliko puta bio prvi da dobije bubreg.
Pa je onda svaki put kad se pojavi bubreg, on padao na jedno ili dva mesta ispod i nije dobio bubreg. I pre nekoliko dana su ga zvali, rekli, bravo, ti si sad prvi, evo imamo bubreg za tebe. Konzilium kaže, za ovih nekoliko godina toliko ti je organizam oslabio da ne možeš da podneseš tu operaciju. A što se tiče ovog što se komentariše vezano za Twitter nalog, ovo nije Twitter, ovo su stenogrami iz Skupštine juče. Po zakonu o nasljeđivanju, citiram, zakon o nasljeđivanju, nasljeđe se otvara smrću čoveka, tako piše u zakonu o nasljeđivanju. Dakle, čovek kada umre, tog momenta nije više vlasnik bilo čega, pa nije vlasnik ni svojih organa. To je rekao Martinović. Twitter ne dozvoljava toliko mnogo da se piše, ja bih onda ovde, evo sad ću da objasnim, znači, ako je ovo što je on rekao tačno, to znači da kada čovek umre, onda treba da se sačeka ostavinska rasprava, pa ko će u porodici naslediti pravo da raspolaže rožnjačom, ko bubregom, ko srcem. E ne znam gde ćete toliko držati čoveka koji je moždano mrtav. Hvala. Hvala, doktor Vladimir Orlić, izvolite. Ne da Twitter da pišete, ali daje mikrofon da čitate, nego nećete. Pročitajte sledeću. Tu gde ste stali, kaže dalje Martinović. Ako je protivan tome da se njegovi organi presade drugom čoveku, on za života može da da usmenu ili pisanu izjavu da to ne želi. I ne vodi se nikakav upravni postupak i ne vodi se nikakav upravni spor, niti bilo koji organ uprave o tome donosi bilo kakvo rešenje. To što govorite ne piše u zakonu, to je u funkciji plašenja građana, to je u funkciji kriminalizacije srpskog zdravstva. I šta je ovde pogrešno? To je sve istina. To ste radili. A onda ste hrabro otišli kući, upalili Twitter i rekli glupo je pričati o nekom upravnom sporu. O nekom upravnom sporu i upravnom postupku. Pa jel volimo stenograme? I ja volim stenograme. Slušajte sada stenogram Aleksandar Šešelj. Postavlja se pitanje ko je vlasnik ljudskog tela. Da li je moguće da čovek nije vlasnik sopstvenog tela? Dakle, evo ko je postavio pitanje da li je pokojnik vlasnik tela. Treba da podnese izjavu da neće, pa da overi, pa da to plati, pa dok mu stigne rešenje i šta se onda dešava. Hoćemo li imati upravne postupke i upravne sporove vezano za to da neko ne želi da da svoj organ državi? Ako je suština svih zamerki da je neinteligentno pominjati upravne sporove i upravne postupke, ko je to uradio? Koga ste onda prozvali? Dakle, u silnoj želji da se bude protiv rešenja koje je nesporno dobro za sve one ljude koji čekaju pomoć ove vrste, hajde da pronađemo malo mere. Nije meni problem kada neki sami sebi uskaču u usta, pa nesvesni sami sebe ili svoje prozivaju. Ono što ja očekujem, to je neki minimum korektnog odnosa. Da ovu raspravu vodimo tako, da ljudi za koje je važno da se ova rešenja usvoje, ne pomisle, Bože, za koga sam ja glasao, makar i greškom, i poslao ga u onu Narodnu skupštinu. Ako vam je zaista stalo do svakog pojedinačnog primjera koji ste spremni da iznesete ovde. Ako je važno samo pričati, pričajte ljudi kako ko ume i voli širokom u polje, ali ajde da vodimo malo računa o tome o čemu se radi. Hvala. I gde se nalazimo. Valjda ne tražimo previše. Hvala, doktore Orliću. Pravo na repliku Vjerica Radeta, izvolite. Ja nisam nesvesna, što i vama želim, gospodine Orliću. Što se tiče ovih komentara, vi očigledno ili baš ne razumete ili ne razlikujete karikiranje nekih izjava. Ja ću još jedan put ponoviti, a ovo nije karikiranje. Dakle, čovek kada umre, tog momenta nije više vlasnik bilo čega, pa nije vlasnik ni svojih organa. I ovo nema nikakve veze sa tim dodatnim vašim objašnjenjima. Ovo je izgovorio čovek, doktor prava. I kako je ko dalje to tumačio, kako se ko šalio s tim, kako je ko ozbiljno komentarisao i tako dalje, to nema nikakve veze. Dakle, ovo je suština toga što ste vi videli na Twitteru i da vam kažem, ne treba meni hrabrost, ja odavde pišem. Jel mislite da se ja vas plašim, pa treba da odem kući, pa da onda pišem na Twitteru. Kakvi su to komentari? Neko je skupio hrabrost i otišao kući, pa pisao na Twitteru. Ne plašim se ja vas, ne plaši vas se niko. Niko vas se ne plaši. Dakle, odavde ću da pišem, pisala sam, pisat ću, ovde ću da govorim. Žao mi je samo što nemamo
onoliko vremena koliko bismo hteli, ali jutros je rekao Đorđe Milićević da treba da promenimo poslovnik, baš lepo, evo već smo u prvoj ili drugoj nedelji ovog saziva, tamo je krajnje vreme za promenu poslovnika. Hvala. Hvala. Reč ima Aleksandar Martinović, izvolite. Pa niste digli poslovnik. Izvolite, Martinović. Zahvaljujem se, gospodine Marinkoviću. Pa evo, pokušat ću da objasnim ono što izgleda nisam uspeo da objasnim juče. Dakle, vaš kolega Šešelj je o ljudskom telu i o ljudskim organima govorio u kategorijama građanskog prava. Vlasnik, nasleđivanje i tako dalje. Ljudski organi nisu stvari i nisu roba koja je u prometu. To je što se tiče prava, što se tiče medicine. To vam je juče ministar lepo objasnio. Dakle, da bi uopšte čovek došao u situaciju da mu se uzimaju organi u svrhu transplantacije nekom drugom čoveku, potrebno je da se nalazi u stanju moždane smrti. Dakle, da mu mozak ne funkcioniše, ali da mu funkcionišu svi drugi organi, srce, bubreg, pluća i tako dalje. Dakle, ne uzimaju se organi sa mrtvog čoveka, nego sa čoveka koji je živ, pa mu se najpre uzimaju, evo, neka me ministar ispravi, on je čovek lekar, ja nisam. Srce se uzima poslednje. Najpre se uzimaju valjda bubreg, pa jetra, pa pluća, pa tek na kraju srce. A dobro, vi se smete, vama je sve smešno. Govorimo o jednoj ozbiljnoj temi. Dakle, ne uzimaju se organi sa mrtvog čoveka, sa čoveka koji je potpuno mrtav. I moždano, i kad je u pitanju rad srca i kad je u pitanju rad svih drugih vitalnih organa, nego se uzimaju organi od čoveka koji je u stanju moždane smrti, pri čemu mu svi drugi organi funkcionišu. Ako neko ne želi da bude donator, odnosno donor organa, on to može za života usmenom izjavom ili pisanom izjavom da spreči, a i ako to nije uradio za života, to mogu njegovi srodnici koji su definisani članom 23 zakona o presađivanju ljudskih organa. I tu nema nikakvih nejasnoća. Sve ostalo je karikiranje, izvrgavanje ruglu i sve ostalo je pokušaj da se na ličnoj osnovi napadne Zlatibor Lončar, što ste vi juče svojski radili, odnosno pojedini poslanici iz vaše poslaničke grupe, nazivajući ministra zdravlja Republike Srbije kasapinom, trgovcem ljudskim organima, mesarom, pripadnikom zemunskog klana, dobro, mesarom. Dakle, ako mislite da je to rečnik, ako mislite da je to rečnik koji je primeren Narodnoj skupštini, svaka čast. Ali samo da vam kažem jednu stvar. Nemojte da imate dvostruke aršine. Vi se ljutite, i sa pravom se ljutite, kada neko za predsednika vaše stranke kaže da je ratni zločinac. Ali vi sebi dajete puno pravo da ministra zdravlja nazovete mesarom i trgovcem ljudskim organima. Nemojte da imate dvostruke standarde. Vas boli kad neko Vojislava Šešelja nazove ratnim zločincem. A mislite da mi treba da ćutimo kad vi ministra zdravlja, koga smo mi izabrali i koji je iz redova naše stranke, nazivate trgovcem ljudskim organima. To je strašna optužba. To je strašna optužba. To ne priliči parlamentarnom rečniku. Ja razumem da ste vi protiv zakona. Razumem da ste protiv transplantacije. Sve to razumem. Ali da čoveka koji je ministar stavite na stup srama, nazivajući ga imenima i terminima koji zaista ne priliče parlamentu, mislim da je to ispod svakog civilizacijskog nivoa. Dakle, o tome smo mi pričali juče i o tome smo mi pričali danas. A ono što je rekao kolega Orlić, naravno, javili su se dežurni kritičari, Saša Janković, Vuk Jeremić i svi ostali, koji ustaju u podne, koji
u Skupštinu dođu u jedan da popiju kafu, onda čekaju pauzu u dva da siđu dole u restoran da ručaju, znaju sve, u sve se razumeju, samo kad su bili na vlasti ništa od ovoga što je ministar Lončar uspeo da uradi zajedno sa svojim timom nisu uspeli da uradi. Ni da naprave klinički centar u Nišu, ni da nabave linearne akceleratore, ni da nabave gama nož, ništa nisu bili u stanju da urade. Sve su upropastili. E sad kad su sišli sa vlasti, sad su prepametni, sad se u sve razumeju i sad svima nama sole pamet. Dakle, pričate o tome, vi iz Srpske napredne stranke dajete novac i tako dalje. Ne, zahvaljujući politici Srpske napredne stranke, zahvaljujući politici Aleksandra Vučića, u koju ste vi od 2014. godine sumnjali, mi smo u situaciji da 2017. i 2018. godine imamo suficit u budžetu, da imamo rast bruto društvenog proizvoda od 3,5% i da zato možemo da kupimo svu ovu medicinsku opremu, da izgradimo i ove kliničke centre i da kupimo medicinsku opremu i da lečimo 5 puta više dece u inostranstvu nego što smo mogli da ih lečimo recimo 2010. 2011. godine. Više deca u Srbiji ne moraju da se leče putem SMS poruka i putem lažnih humanitarnih akcija, nego postoji budžetski fond za lečenje dece u inostranstvu, a taj fond je pun, zahvaljujući, svidelo se to vama ili bilo kome drugom iz opozicije ili ne, zahvaljujući politici Aleksandra Vučića, zahvaljujući politici Srpske napredne stranke, zahvaljujući svim onim merama, ekonomskim i merama fiskalne konsolidacije koje smo sprovodili uz baražnu vatru medija, poslanika iz opozicije, razno raznih stručnjaka tipa Milana Ćulibrka koji se u sve razume od Kosova do Azotare i koji su sumnjali u politiku koju smo sprovodili. Danas u 2018. godini, kao i u 2017. godini, imamo suficit u budžetu, imamo dovoljno novca da možemo da lečimo naše ljude, da opremamo naše kliničke centre, da pravimo nove, da kupujemo najmoderniju medicinsku opremu i da na kraju krajeva najveći deo građana Srbije više ne mora da ide da se leči u inostranstvo. Sad to može da radi u svojoj državi, u državi Srbiji. I naravno, sve to je rezultat politike koja je izdržala probu građana na izborima i 2014. godine i 2016. godine i 2017. godine. I nemojte da mislite da je narod neuk, da narod ništa ne zna i da narod ne veruje onome ko radi za dobro građana. A to je upravo predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, to su upravo ministri u vladi Srbije i to smo upravo i mi, na kraju krajeva, poslanici Srpske napredne stranke koji smo saveznici vlade u svemu onome što dobro radi za građane Srbije. Hvala. Ja mislim da smo dovoljno diskutovali o Twitteru, o izjavama doktora Martinovića. Pa moram u jednom trenutku, jer ovo može da traje, znači, u nedogled. Meni je jako drago i ja volim da slušam i jedne i druge argumentovano. Nemojte, molim vas, po poslovniku, jer moram da u skladu sa članom 87 odredim pauzu i nastavljamo sa radom u 16 časova. Hvala puno. Yes, sir.